Ja ne mogu da verujem da ti je to uradila, ono, kučka je. Daj da vidim. Jel boli? Znaš kako tešku ruku ima kao jeti. Da, bedevija je. Vidi, ja sam čuo da je dobro se stavi šniclo, ono, da se ne širi masnica. Hoćeš da pošaljem nekog da uzme, ono, biftek. Pusti sad modricu, molim te. Kako da zaustavim blam, čoveč? Pa to sirala me pred svima. To zbog tebe! Što zbog mene? Što počela je kukodače kako je njen brat face, kako je moj brat budala. Pao mi je mrak na oči. Da? Da. E pa vidjet ćeš ti šta će tvoj brat večeras da uradi njenom bratu. Nikola pravi neko okupljanje ekipe iz škole. Ti si pozvan? Da. A? Sam sam se pozvao. I tačina će bude tamo, nemam pojma kojim povodom je. Kako god. Ima da ga izblamiram pred svima. A ja ti kažem da će da dođe. E pa Vanja, nisam baš sigurna. Ti si neverni Toma, ne veruš u moje obećivačke sposobnosti. Nisam ja neverni Toma. Ej, ljudi! Ćao. Gde ste? Evo, sreli se ispred. Ponela sam neku muziku. Super. Slobodane? Pa koliko si to piće dona? Kao da već nemaš mesečnu zalihu ovde. Dobro, ovo je samo malo piva i vodice da gasimo žestinu, jel? I mislim, kako bez mnogo pića da se prisetimo starih vremena? A, devojke... Lepo ste vi ovo sredile, majke. Da, baš ste napravili onako jednu finu, seksi atmosferu. Biće ovo luda žurka. Ovo slovo nije uopšte žurka, nego civilizovano okupljenje. Ako si zaboravio, Danila više ne može puno da čisti, tako da nećemo praviti nered. Pazi, ja posle petog pića sve poštujem. Ja s tobom neću da popijem ni kutlje. Vanja, ja znam da sam ti anfas, samo simpatičan, ali kad popiješ, bit ću ti Apolon. Ja, molim te ga, skloni zluđe me, čovek. Obećava ova žurka. Da. Nego, Kristina, hvala ti što ste došli. Pa da, smorili me Nikola i Sloba, pa nisam više mogla da ih slušam. Nego, gde je Nikola? Otišao je do svojih poklopa, pa dolazi. Da. Idem ja da pustim neku muziku da ne bude ko na sahrani. Dobro, a ja ću ovo i ovo. A ovo će ponovo da se ubije. E, gde si, Žiko? Gde si, Žiko? Sam li dobro? Dobro, ti? Ide. Hvala ti što si došli da porazgovara. Čemu da razgovaramo? Vidi, mislio sam da me zoveš zbog troškova venčanja koji su imali tvoji. Ako je do toga, ja ću pokrijem svaki dinar, nije nikakav problem. Nije to, Žiko, htio sam da porazgovaram o nečemu. U stvari, hoću nešto da ti kažem, onako... Ajde, kažem. ...prijateljski. Slušaj, Žiko. Ja znam da je moja sestra onako malo, hajde da kažemo, površna, znaš. Ne, uopšte neću da razgovaram. Čekaj da ti kažem, ali nije nečasno. A ne bi ona tebe nikad prevarila, veruj me, bre. Eto, ima onog kretena i on uživa u tome da je muči. Da nije ona ta koja uživa da muči. Vidi, za sve te igre je uvek potrebno dvoje. Dobro, mogu ja da završim. Žiko, slušaj me, gledaj me. Ona tebe voli. Žiko, gledaj, cijela ova priča, ovaj cirkus se napravio zbog toga što je ona htjela njega da otkači to kretena. Dobro, to sam već čuo. Slušaj, ako sam nešto naučio u životu, to je da ljudima treba dati drugu šansu. Žiko, vidi, prvo saslušaj, pa ako ti se svidi to što ima da kaže, okej, ako ne, nikom ništa, šta da se radi. A nemoj tek tako da je odbacuješ, a pre toga da nisi čuo ono što ima da ti kaže. A? Jel' okej? Okej. Tako bre, Žiko, lepo. Znači, pazi, odeš kod nje, popričate lepo ko ozbiljni ljudi, mislim, jedan ozbiljan čovek i kao jedna ozbiljna lujka, i eto gotova priča. Ti misliš sada da ide? Ne, pa ne moš sada ideš, kako ćeš sad? Pa ne bre, tamo u novembru, tamo, tada odeš. Pa dobro u novembru. Znaš, dobro. Ko je bre novembar, Žiko, šta priča? Pa sada ideš, kada ćeš ako nećeš sad? Sad ti pričam, čoveče, treba da zakasim na sobstvenu žurku.
A jel mogu prvo da imam nešto da pojedem, znaš? Jer gladan sam, padne mi šećer i onda, ako odem tamo, ko zna, znaš, mozak šećer. Dobro, ajde, no ništa, onda prvo idi da jedeš. To ti kažem, mozak se hrani šećerom, treba mi nešto. Sam isto i meni to kad sam gladan, ne mogu da razmišljam uopšte. Znači, idemo. Prvo jedeš i onda kotare u napad. A? Ali može? Može. Bravo. Ali da znaš, ovo je samo zbog tebe, zato što si ti meni od starta bio super. I ti i ovaj tvoj drugar, kako? Sloba. Sloba, da. I ova tvoja drugarica. Kristina, da. Ej, pozdravi je puno. Hoću da jedeš ili nećeš? Hoću da jedeš. Nemoj mi padneš ovde u nesvest. Neću. Ajde, prvo jedeš i onda u napad kotare. Ajde, da mi se onesvestiš tamo. Ja sve radim. Vidi, daj mu još 15 minuta, ako se ne pojavi, ja palim. Ja znam da se čovjek brže napije kada pije pivo na slamčicu, ali banjic, ona pije vino. Pozliči mi. A od čega, majke, ti kad piješ vodu? To gledaš što gledam ove dve već duže vreme. Stvarno mi ne prija. Ti vidiš kako ovaj manijak mene prozira pogledom? Ima da mu lupim šamarčinu. Šta da kažem za Kristinu? Vidi ti tu kiselu facu, ja ne mogu da verujem da posle toliko vremena ona i dalje ne prihvata činjenicu da sam ja sa Nikom. A dobro, šta ti je, znaš da se najbolje drugarice uvek pritajeno lože na svoje najbolje drugare? Pritajeno misliš neosporno. Evo me, stižem! Ćao. Gde si, konačno. Gde si, bre, Johnny, crkli smo od gladi. Ej, ljudi, izvinite, imao sam nekog posla, ali vredilo je čekati, ne mislim na mene, nego na Danine Đakonije. To zaslužuje zdravicu. Aha, evo ga. Ovako, nazdravljamo za Danine Đakonije. Dobro. Za moju gajbu i, šta, i za tvoju samostalnost. Ajmo, živjeli. Živjeli. Za samostalnost. Ljudi, pozvala sam i Tanju. Nadam se da nije problem i da ćemo moći da se svi lepo i toplo prijateljski ponašamo večeras. Ej, Tanja. Ćao, dobrodošla. Baš mi je drago da si došla. Hvala. Mogu da imam 5 minuta mira u ovoj kući. Karice. Ne mogu da jedem i ne mogu da pričam, hoću samo da spavam. Jel to okej? Neko hoće da te vidi. Žiko. Da nazdravimo za najbolju generaciju. I Tatjanicu kao pridruženog člana naše ekipe. Dobro, daj za zdravlje, za sreću, za ljubav. Ajmo živ. I Tatjanicu. Dobro, i to ćemo posle. Za bezbrižne dane koje smo imali dok smo bili u školi. Živjeli. Živjeli. Ja, pored Paje Dizela, baš i nisam imao te bezbrižne dane, ali dobro. A Nebojša, sećaš koliko su nas maltretirali? Sećaš da su nam stalno lepili žvake za stolicu? Dobro, ljudi, važno je da smo sad svi prijatelji. Jeste. E, ali Pavle je stvarno bio jeziv. Najgrozniji je bio prema Anastasiji Benčić, jel se sećate nje? Da, čoveče, Anastasija Benčić. Jel zna neko šta je s njom? Ja je nisam videla još onda od škole, nemam pojma. Verovatno je pobegla glavom bez obzira što bih i ja uradila njeno mesto. Da, ljudi, ona je baš mogli neki obrok i da preskoči, ja? E, ali imala je slatku cufa, jel? Jel vi znate da sada u svetu vladaju ove debele manekinke? Jadna devojka. Da, a ja bih baš volao da je vidim. Ne, stvarno, bilo je skroz na mesto, ono, i prepametna. A kako je pevala, se sjećaš? Da. Sjećaš kako se zove ona pesma? Pala je noć, bravo, da. Jeste.
Stvarno smo bili stoka što nismo zaštitili, majke mi. Užas. Tanja, joj, si okej? Okay. Joj, izvini, molim te, mi te smorili, pričam o našoj školskoj drugarici. Ne. Sve u redu, ja sam baš htjela da vam ispričam nešto iz svojih školskih dana. Naravno, izvoli, samo reci. Nije slučajno što sam ja ovdje večeras. Ja sam u stvari... Ja sam... Ko je sad? Jel mi to očekujemo još nekog? Ne. Ajde, ja ću. Vidi ovaj. Vidi. Opa, gde ste školski? Pavle. Ili bre, šta radiš ti ovdje, Dizel, a? A nisi nas valja pratio? Jesu, ne kapiram što ste vi mislili kao ekipice iz škole se skupi bez mene. A od kad smo mi to ekipice iz škole? Koliko ja znam, ti ovdje nisi poznan. Isidoroviću, molim te. Prvo, pazi na manire. Drugo, zar nismo mi narod koji je poznat po gostoljubivosti? Treće, ovaj kokot ovoga iba. A šta ti je kokot od jednom ortak? Ne, Vanja, ali šta god da je kokot, siguran sam da me nikad ne bi izbacio sa gajbe, znaš? On je dugo bio šmekir. Pavle, ajde molim te, nemoj da praviš neprijatnu situaciju. Ipak je ovo sedeljka, mislim, nije ovo matursko veče. Pa dobro, Maki, što onda ne bi ja malo seo? Kad sam već tu, ono, da se podružimo. Zato što nismo društvo. A što nismo društvo? Ne, molim te, jedini višak koji ja ovdje vidim je Tatjana. To uopšte nije istina. Tanja je naša drugarica i nju smo pozvali za razliku od tebe. Da, i sad je baš htjela nešto da nam ispriča, a ti si upao. A, Tanja, gde si stala? Ne, mene su samo dirnule vaše priče iz srednje škole, zato što ja nemam takve uspomene. Što, ne razumem, nisi išla u školu? Ne, jesam išla u školu, nego sam se puno selila, pa sam se u svakoj školi zadržavala otprilike oko godinu dana, tako. Stvarno? A čekaj, kada je to bilo? Gde si ja bio? Verovatno nisi bio u školi kao i obično. Dobro da sam znao da se tako dobro zabavljate, ja bih češće svraćao, majke. Da. Grozno sam se osjećala dok sam stajala pored njega i slušala kakve gluposti priča, nisam mogla ništa da uradim. Taj čovjek je sadista. On čim vidi da je neko srećan, on se tu stvori i sve pokvari. Pa Žiko, veruj mi, od kad je čuo da se udajem, on me ne ostavlja na miru. A onaj dan kada sam vas video zagrljene? Pa pričali smo. On je insistirao da pričamo i ja sam pristala. I da, zagrlio me, to sam mu dozvolila, ali smo pričali o tome da nema ničega više između nas. Jesi li sigurna da nema više ničega? Vidi, ako imaš nešto bolje da mi odmah kažeš. Pa Žiko... Da li misliš da hoću nešto sa njim da bih to uradila na sred ulici ili još gore ispred firme? Dobro, da, tu si u pravu. Ali znaš šta, hoću da mi se zakuneš da između vas nema ničega. Kunem ti se u Danu i u Iliju. E, ja se nadam da je to istina. Inače će da nas nose na duši. Jedini razlog zašto uopšte pričam sa njim je taj da mi ne bi napravio neku glupost na poslu. Jer je on spreman na sve, ja sam uveć stala na žulj. Slušaj, nemoj da mu ja odem tamo da mu pokažem. Nemoj, molim te. Dovoljno je što mu Nikola već zapretio i... Ajde malo da spustimo loptu. Paši? Izvini što ti nisam verovao. Izvini ti što sam ti sve ovo priredila. Jel mi sad veruješ? Ja te toliko volim da ne bih mogao da živim bez tebe. Pa ja tebe volim. I ne postoji niko drugi za mene, stvarno. Evo, kunem ti se cijelu moju porodicu. Šta je sad, ništa ne čujem? E, znaš šta? Ona plače, ali od sreće, razumiješ? Aha, možda se ljubi. Kako se ljubi? U devojčkoj sobi, u roditeljskoj kući, znaš šta? Ako oni ne izađu, ja ću da uđem. Tražimo ono za ono, znaš... Jeste, a ono baš sam ja video tu negde... Ne, samo vi polako, verovatno ćete je naći, dožurite. Ako uopšte bilo što tražite. Inače, Tara i ja imamo sretnu vest. Svadba nije otkazana. Jao...
Jao, znala sam da ću te tako nešto lepo da nam kažete. Volim vas i ljubimo vas do neba, duše moje slatke male. Bez veze ste se svađali zbog neke tamo sitnice. Da, da. E, a onda ovaj avans neće da propade, a? E, a hajde sada poljubite se da vidimo kako ste slatki. Ma, da, da, no, molim te, ne preteruj, pusti ne. Decu, hajde, pustim decu na miru, molim se. Hajde. Ajde. I onda uđe Geron grafičarku u kabinet. I nema ništa, ona. Znači, nema ni reklupe, nema ni katedre. Aj, sunđeni kredit, to smo pobacali, sećam se. Ne, na zidu samo tabla, znate, dobro, okej. Okay. I zavese na prozorima, ali ne. Ne, ali ne ova priča, ljudi, ovo je priča, ne, stani. Ona svinjogojstvo Anastasija, bre, ona... Dobro, Pavle, dosta priče iz srednje škole, stvarno. Ne, ne, molim te, Vanja, molim te. Znači, ovo je ta priča. Znači, ovo je ta priča. Pazi ovo, ulazi svinja u dvorište, a šoni, ja, o, kapi! Dobro, Pavle, Pavle, dosta. Jao, Kristina, kako ti je lepa kosa, čoveče. Jel? Ne, stvarno, ovaj, ko ti je frizer? Hoćeš da kažem Pavlu da ide? Ne, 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 ja ću da idem. Zini, molim te što ovako ispalo, evo zvaću ti ja. Ne, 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 zvaću ja Radeta da dođe po mene, samo sekund, ja se izvinjavam. Opa, šta bi? Šta je ovo? Šta ovde Tatjana je? Pa dobro, mi možemo nastavimo sa našim pričama, bre. Ne, stani, a ova... Srpkinja, bre, Srpkinja, ona matura, ona... Zorička. Zorička, brate! Magdalena. Magdalena... Koliko te, a? Opa, vidi ga, radi mozak, e. Ne, pazi ovo, ona se matora ložila na mene, znači 100%, ne samo mene prozivala. Pazi, i radimo lektiru, i ona me prozove, be, Ana Karenjina. I nešto me pita, be, opa Isidoroviću, a? Opa! Disk džokej! Adam! E, jeste momena da se malo džuska! Ajde, koliko te, ajde da mrdamo ovo. Ajmo, koliko fizikalac. Pavle, ajde bro. E? Marina? Da li je dama za jedan ples? Nije. Ej, ljudi, ajde da džuskamo dok nam se soba ne zavrti. Vanjice, lepotice. Ma beži bre, Slobo. Ajde, Vanjice, nemoj da si bakutaner. Slobo! Ljudi! Ne igram se. Ljudi, Kokot je potpuno u pravu. Večeras je posebno veče. I mislim da treba da pokušamo da zaboravimo na sve razmirice. Mislim, ono, da probamo da pokažemo da smo ljudi. Maki, jedan ples. Maki. Jedan. Jedan. Vidio. Mislim, ti lepo rekla da nema šanse, ovo je čo prođe bez sranja. Jo, ima da se odvalim od klupe. Biću debela. Biću debela. Ajde, bro, pusti se jedno veče, pa imamo celu rajbu za nas. Dobro, ajde. Ali pod jednim uslovom. Ja biram film. Ne mogu gledamo one tvoje pucačine. A ne, gledat ćemo one tvoje iranske, one homleo. Šta znači to? Ja, dobro, ajde, jedan tvoj, jedan moj. I onako imamo celu noć. Dobro, ali prvo moj. Da mogu da zaspim u svoji. E, napokon neki živi ljudi u ovoj kući. Samo neka tišina, tišina. Pa ne, ja sam pomislila da sam ogluvala. Pa nema čovek s kim da prozbori. A izgleda ipak nismo sami. A gde vam je onaj Vaske? Samo kuka, radi, radi. Što ne dođe ovde da vidi šta je prava muka. Šta ćeš ti? Pa ne možeš tako ima da mi umastiš sto. Čekaj sto njeg da ti donese. Ceco. Joj, joj. Ceco, si dobro? E, te boli negde, Ceco? Uf, izgleda da sam uganula nogu. Joj. Zvaću doktora, ajde. Joj, kakvog doktora? Zovi onog beskorisnog basketa. Njemu je draži onaj Danilo i da brine o njemu nego ja. Dobro, Ceco, ajde da sedneš. Ajde. Ajde. Joj. Joj. Šta je sad? Zabole me stomak. Je li sve u redu s bebom? To vozimo te odmah u bolnicu. Ne, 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 ne možemo da vozimo, ne sve da mrda. Zvaću hitnu pomoć. Važi, ja ću vas hitniti.
kao Slobo. A ovaj Sidorović i Bajčetićka, a? Šta misliš? Jel žvajznuo nju bar jednom za sve ove godine? Ne, u stvari, znaš šta? Ja kapiram se oni i danas kresnu ponekad, ono, vidim govor tele. Pavle, providan si. A što, kao, ortaci su, a? Da je, molim te, mislim, ni ona neki skrndelj. Ono, strava je cupi, mislim, uvek je i bila. Da, maki, šta misliš da ja nikad nisim o najbolje drugarice? Ne. Slušaj, šta god da pokušavaš da uradiš, ne ide ti. I ostaje Nikolu na miru. Ej, Banjice, a kad ćemo mi na neki ples, a? Jo, Sloba, molim te, šta upravo radimo? A ne, mislio sam samo nas dvoje. A to nikad. A, dobro, dobro. A hoćemo onda pravu spavaću? Idem ja. Rade me čeka dole. Ej, Tanja, čekaj, čekaj, stani, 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 mogu li i ja sa tobom? Da, da, naravno. Pa Valjice, pa dećiš, pa tek 11 sati. Znam, znam, nego imam rano ujutru pacijenta, već u 6, tako da moram da se lepo naspavam. Ej, Valjice, daj mi samo 5 minuta, evo, ja ću da te odvezem, molim. Nema potrebe, Slobo, mislim, Rade je već tu, ići ću s Tanjom, tako da vi se lepo provedite. Ej, drago mi da smo se svi ovako okupili, moramo češće. Obavezno. Lako noć. Hvala na pozivu. Ej, Banjice, ako ti budem bio potreban, znaš da možda me nađeš. Idemo, ajde. Šta bi, a? Ne, nije ništa. Moram malo da sednem. Bole me noge, umrla sam. E, ajde, dođi da mi pomogaš nešto. Ajde. Zimaki! Ars. Hvala si, ne. E, mama, jel sediš? Nešto se desilo. Šta se desilo? Ceca je pala na stepenice. Pa kako je uspjela? Čekaj, kako je? Ne znam, evo sad čekamo da stigne hitna pomoć. Boli je malo noga, ali nije to bitno, nego... Boli je stomak, prinese za bebu. O, Bože, ajde dolazimo odmah. Ceca pala na stepenici. Dobre, je li beba dobro? Ne zna se, čekaju hitnu pomoć. Ako hitna pomoć, da ja ću da je vozim u bolnicu. Pavle, sad stvarno ne moraš... Ne, Marina, molim te! Znači, to je najmanje što mogu da uradim za nju, bre, pa žena radi za mene. Misliš, radila je za tebe? Marina, to je sad, molim te, toliko nebitno, daj da krenemo! Šta, šta? E, Šta ideš? Moramo da idemo, Ceca pala na stepenici. Au, ništa, javi kako je, važi. Hoću. Da, prvo će tebi da javi. Uzmi malo, ajde. Idem, ja žurim. E, ljudi, stvarno, mnogo vam hvala za večeras. Bilo je, vratili ste me u mladost. Ej, javi se ti ponekad da se ispričamo na tanane. Imaš dobro pamćenje? Tebi svaka čast za Magdalenu, e. Ćao, kokote, dobre loze, čokote! Filipoviću! Javi se! E, pa, kad su snobovi konačno otišli, sad možemo mi da nastavimo sa zezmom. Nemoj se nervirati. Jel ti vidiš da on nju ne ostavlja na miru, ali vidiš? Pa dobro, nije baš da se bunila. Uostalom, nemoj da nam to pokvari veče. Ajde, sad molim te da uživamo. Slobo, aj popijemo što nešto. E, uzmi šampit, bez igre. Tanja? Tanja, celim putem do kuće nisi ni reč rekla, mislim. Što si me tako odjednom zvala da dođem po tebe? Se tamo nešto desilo? Ma ne, nije se ništa desilo, nego ne znam, nekako su mi bili prenaporni da ih slušam uopšte. Nisam više verovatno za te izlaske. Sad kako sam trudna, bolje li da ne izlazim? Da li bila si ko kreč bleda kad si sišla? Ja sam se odsekao kad sam te vidio. Jer je valjda bilo opet nešto sa Marinom. Molim te, ej, ti nećeš da mi kažeš. Mogu si dosadan, znaš, zašto insistiraš sa Marinom, sa Marinom? Ništa nije bilo sa Marinom, nego su mi bili dosadni. Ne mogu više da slušam te njihove glupe priče iz srednje škole. Eto, to je bilo. Jel? Pa da. A Nikola je li bio ljubazan? Nije me Nikola ni primećivao, celo večer mi nije ni reč rekao. Ja mislim da ga je Marina nagovorila da me zove. Znaš šta, ja ne znam šta ti kažem. Vjerojatno su mu roditelji napunili glavu raznim pričama i...
A kako to veze ima sa mnom? Pa ništa, dobra, aj pusti ih, u redu, u redu. Mislim, imaju svoje bubice. A i taj Nikola, umjesto da uzme nešto da radi, on pravi žurke, dangubi. Ne valja mu RBG, molim te lepo. E, možda veruješ, lenština u stvari. Ne znam, nisi mi ništa pričao. Pa to je bilo onog dana kad smo te tražili, pa ja nisam imao živaca da se prosto bavim time. U svakom slučaju, neće da radi za nas, vratio mi pare i to po Arsi. Da, ja sam ti lepo sam ti rekla da se ne zanosiš. Uj, dobro, ajde da pustimo to sad. Misliti na sebi i na bebicu. Ej, dođi kod mene, zaboravimo na sve. Da ti nije palo na pamet, jako sam umorna. Da, kao i obično. Razmaži to lijepo. Ajde, ajde, malo okret, ajde, malo. Za nišu. Ajde, to je malo. Joj. Kakvo veče, koji užas. Što, baš nam je dobro bilo. Ma da, zdravo bilo, nego me samo podsjeti. Sljedeći put kad se bude okupljalo društvo i škole, da obavezno ne dođem, ako ne dobijem Alzheimera. Alzheimera. Čekajte, šta? To je to. Ajde bre, diši se, diši. Imamo cijelu noć, ajde. Ma baba riknula, šanse nema. I dede. I kakvi ste. E, ima da vas se odreknem preko novina. I da počnem da se družim sa nekom klinčadijom. Dobro, pa ti onda počne da se druži sa Dizelom. Pošto vidim da si otkačio za njim večeras. Da, aj, nemoj sad, molim ti. Ti, uostalom, ti i Marina ste krivi što ono stolo. Ja krivi? Da. Uostalom, dečko i Duhović. Ko bre Duhović? Dizel Duhović, čuješ ti njega? Sluši slovo, samo te gledam, pazi šta reći. Ozbiljno ti kažeš. A da igramo neku igru, mislim, glupo je sad imamo na spavanje, pa nismo bolesti. E, može, ajde igramo čovječ ne ljuti se. Mislim da mi se drug ne ljuti. Ja hoću tablić. E, najbolje šak da igramo. Ne, normalno. Ne, mislim da je vreme. Šta je vreme, ajde? Da, igramo mase fo, šta? Fo. Te. Baš mi se nešto ljubi s tobom, molim te. Hoćeš možda sa nekim drugim svađaju? A, hoćeš ti možda tu flašu u glavu? E, a pokeru skidanje, a? Pa ja sam za. I već vas vidim u gaćima, zato što šta, ja sam kraljica pokera. Uplašio sam se, znaš. Slušaj, Johnny. Ajmo ovaj sto da vratimo. Dobro. A ti, Chris, idi po karte tamo gore su u sobi. Mm. E, ja delim. Ajde. Šta ovo da ovde? Ajde. Sjeti, pula. Malo to da skrči. Hoću. Kakav provod u sitne sate, a? Čuti, dobro je da je sad sve okej. Ma, ja sam se ocekla kad sam je vidjela kako pada. A jadan Vaske i on je odlepio. Da, ništa, idemo mi sada spavamo. A vi, ako vam nešto treba, ne zovite nas. Laku noć. Znači, ništa od filmova. A, to ti misliš. Ćao. Ne, znaš šta, Maki, ono, čim su klinci rekli šta se desilo, ja sam znao da ni ništa ozbiljno, da je, ono, sve okej. Da, ti uvek sve znaš i sve ti je jasno. Samo kad je naš odnos u pitanju, tu se praviš blesav. Če, mislim, šta sam sad uradio? Pa ne, jel sam bio tu? A? Da pomognem odmah. Jesi, Pavle. Jesi, hvala ti na tome, idem da spavam, mrtva sam umorna. Ne, ja sam mrtav. Ja sam mrtav, ali od onih priča koje sam se naslušao kod Isidorovića. Stvarno? Ako se ja dobro sećam, a sećam se dobro, ti si bio jedini i najglasniji tamo koji je pričao. Reci mi, zašto si uopšte dolazio? Ko te zvao? Zašto me ne ostaviš na miru? Ajde, reci mi. Šta si mislio da ćeš postići? Šta? Ne, Marina, ja nisam...
Ja ništa nisam htela da postignem. Jednostavno, ceca mi je rekla da se skupite tamo. Meni je bilo glupo što me niste pozvali. Ja sam, došao sam. Bilo ti je glupo, pošto se te intenzivno inače družiš sa Slobom i Kristinom. Ma daj bre, Pavle, Vanju nisi mogao da trpiš sve ove godine. Ne, Maki, šta znači Vanju nisi mogao da trpiš sve ove godine? Molim te, Vanja mi je postala kao sestra. Nikola, je li ti on kao brat? Ajde, budi iskren i reci mi, jel si došao tamo da me kontrolišeš? Pa dobro, Marija, možda ima malo i toga. Nije sad momenak da pričam o tome, znači ja stvarno ne želim da se svađam sa tobom. E? Ja vas te zamolim, jel mogu da prespavam ovde? E, Maki, na kauču ću ja spavam, samo ne mogu sad se vozim na kraj grada, ono. Znaš šta, Pavle? Radi šta god hoćeš. Dosta mi je za danas. Znaš gde je posteljina, tako da... Izvoli. Maki... Molim, šta je sad? Večeras kad smo đuskali... Bilo mi je drago. I to me je vratilo u... ono... ona dobra vremena. Koja su otišla u nepovrat. Laku noć, Pavle. Možemo danas da se nađemo negde? Možemo. Koji to bio? Nikola. Ti još nisi otišao? Ne, Maki, uspavao sam se. Mogu molim te da se istuširam jer se sredim? Ako još jednom budeš prišao Tari, imaćeš posla sa mnom, ili ti jasno? Opa, znaš šta? Če je malo teže. Znaš, ja predlažem da je podelim. Evo, tvoja neka bude ponedeljkom, sredom i petkom, a moja utorkom, četvrtkom i subotom. Bože, oj, ne zajebavam se, polupaću te. O, sa Nikolom se viđaš, jeli? Slobo! Nikola, neko zvoni! Ćao. Ćao. Je li Nikola tu? Ne znam. Možda je u kupatilu. Šta radiš ti ovde? Sidoroviću? Pa ja te nisam očekivao. Evo samo sekund. Da vidimo. Dobila sam izveštaj od računovodstva. Evo, kaže ovako. Čekaj, šta je ovo? Jo, ko je ova slonica? O, mučenica! Ja se sećam ove devojčice. Ona je pevala na jednoj Marininoj proslavi za rođendan. Anastasija! Šta se ovde dešava? Uobičajena situacija. Pavle demonstrira silu. U kući je na silu, ženu ima na silu, čak i sina ima na silu. Slušaj me, smrade jedan. Čekaj, Pavle, molim vas, nemojte, Vaske, dete, ej, pa neće, čekaj, Pavle, nemojte.